Alles nehmen wir viel. Ja. Pozdrav moji dragi radnici svetlosti. Znam da sam o ovome pričala i ranije, ali želim sada da kažem još jednom da naglasim. Znači, većina ljudi kada ustane ujutru, ono kao prvo što pomisli, ono kao hoću još da spavam, ili pomisli ovo što sve danas treba da uradim, čeka me ovo, bla bla bla. Pazite sad ovako, znači svi mi imamo obaveze, svi mi ujutru kad ustanemo tog dana, imamo bilion stvari koje imamo da uradimo. Je li tako? Koje nas čekaju, koje samo mi možemo da uradimo, niko drugi ne može, osim nas. Znači, svi smo isti što se toga tiče. I ne treba uopšte da mislite da ste vi neka žrtva i da je za vas život surov i bla bla bla. Svi smo u istom suslu. Neko samo radi ovo, neko radi ono, znači različito. E sad, poenta života i poenta življenja jeste da kako ćemo te stvari raditi i kako ćemo se osjećati dok ih radimo i kako ćemo se osjećati u toku dana. To je umetnost življenja. Znači da mi bukvalno sebi da obujemo svoj dan u određeno osjećanje. I to je izbor koji mi uvek imamo. Kako ćemo mi obojiti današnji dan? To je pitanje koje treba ujutru da se pitate. I to je nešto što je najbitnije. Kako želim da ovaj moj dan protekne? Možete da verujete ili ne verujete u zakon privlačenja, šta ja znam, bla bla bla, kako god, ali prosto ta moć je u vama i to ne možete da poreknete. Znači, ako mislite negativne misli, takve će vam iskustva doći. Ako mislite pozitivne misli, takve će vam iskustva doći. Vrlo je jednostavno. I dok ste još u krevetu, to je savršena, znači, to je prazno platno u vašem umu i savršen trenutak da tada bukvalno utkate fantastična osjećanja u vaš dan. Pogotovo ako vas čeka nešto da se suočite sa tim ili da nešto što je neprijatno u bilo kakvom smislu, što vam je dosadno, što vas smara ili što ono vam je kao neka gigantska žaba. Prosto je super da tada u tom trenutku afirmišete neke lepote. Znači da bukvalno kažete sebi da ćete danas imati najfantastičniji dan ikad do sada, da ćete sve prolaziti u savršenom redu, da uživate što ste živi, da ste zahvalni na ovome, na ovome, na čemu god. I da prosto namerno, a sad, pazite sad, možete vi biti žrtva i reći kao, e pa kako ja, ako sam tužan i ne motivi se, kako da mi bude dobro? Pa ti možeš tako da razmišljaš. Znači ti možeš, i to je ono kao ti si žrtva i ti začekaj da se otvori nebo i da Bog dođe i da ti ovako daje jednu globu sreće i da ti je kao jao, hvala ti Bože. Ali to se nikada neće desiti. Ti imaš kontrolu. Ti, samo ti. I ti imaš i odgovornost. Znači, ako se ponašaš kao kreten, tako će ti biti. Ako se ponašaš zrelo, ako si ono kao u fazonu, ja imam kontrolu, ja sam srećan, ja hoću sreću, ja hoću lepotu, radost življenja, hoću divne odnose, volim sebe, volim druge, volim ova četiri zida, volim ovaj vazduh, volim bla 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 bla. Znači, ako ti to uradiš, pa te će biti super, ali to sve zavisi od tebe, znači, ni od kog drugog. Ti to moraš sebe prevaspitati da tako razmišljaš i da ti sebe nateraš da to pronađeš u sebi. U tebi se krije radost. Ne napolju, ne u Bogu, Isusu i ne znam nija čemu, nego u tebi. Znači ti si glavni organizator i odgovorni urednik svog života, svog dana, svojih iskustava, svega onog što ti se dešava. I zato je superiška da to što brže shvatiš, jer će ti život biti mnogo, mnogo lepši, lakši i jednostavno ćeš uživati i imat ćeš fantastične dane. Prosto ćeš se pitati, Bože, kako mi je ovaj život fantastičan, nisam ni primetila, stvarno je fantastičan. E, bukvalno će ti tako biti. E, znači, jel da sumiramo, što pre prihvatite to da ste vi moćni, da vi imate moć da obojite svoj dan i da u njega utkate emocije onake kakve vi želite da imate i da vam se dešavaju, da znači te divne pozitivne vibracije, što pre to shvatite, prije će vam takvi biti dani. Svi mi možemo da se onako prevrnemo na leđa i da se prevrćemo i da bolujemo u sobstvenoj boli, ali to je samo izbor, a svi mi to možemo. Ali neki ljudi su pametni i odaberu drugačije za sebe, zato što kontaju da imaju veću korist od toga, normalno.
E, to je ono što sam htjela da vam kažem. Znači, dragi moji, svako jutro kad se probudite, kakve god misli da vam padnu na pamet, saberite se u trenutku i postrojite svoje misli. Bukvalno ih postrojite pozitivnom smjeru. To je moguće, to je navika i to je nešto što svi mi možemo da dostignemo. Ljubim vas puno, lajkujte ovaj video ako vam se svidio. Družimo se opet i vidimo uskoro. Ćao!